Deda Đurđe doživeo neprijatno iznenađenje kada se vratio kući posle višemesečnog bolničkog lečenja. Đurđe Grujović iz Ivanjice je običan mali čovek koji se našao u ogromnom problemu kada se svojevremeno nakon višemesečnog bolničkog lečenja vratio kući. Iako u svojoj trošnoj kući ima samo jednu sijalicu, zbog duga od 100.000 dinara ostao je u potpunom mraku. Đurđe iz zaseoka na 15 km od Ivanjice ispričao je ranije kako je danima bio bez struje. S obzirom na to da Đurđe nema nikoga i živi sam, a u kući od potrošača ima samo sijalicu, nije mu bilo jasno otkud toliki dug, pa je pokušao da u dogovoru sa distribucijom iznađe rešenje. Međutim, Đurđe je najviše pogodilo što niko nije imao razumevanja za njega s obzirom na to da zbog bolesti mesecima nije bio kod kuće, pa nije ni mogao da zna za račune i opomene. Otišao sam gore, oni su mi rekli. Mi ne gledamo ni koste ni šta ste, mi gledamo samo račun. Donesite pare, uplatite i bit će vam istoga dana struja puštena. Ja sam pitao može li u ratama, a on mi je rekao, do sada je bilo u ratama. Vi da ste hteli da plaćate, vi bi platili. Dobro, i ne moram da imam struju, ispričao je on. Pita se koja li bi ga tek kazna stigla da ima normalnije uslove za život, odnosno da koristi mašinu, šporet, bojler. Ja nikakve priključke nemam, ni cirkular, ni veš mašinu, ni bojler, samo sijalično mesto, rekao je ovaj čovek objašnjavajući da je traktor sve što ima. A na pitanje kako živi, odgovara, jadno i žalosno. Kratko je zaključio Đurđe.